Tatjana Nevena, vi za par dana krećete jedno vrlo interesantno putovanje. Obilaze se Nemačka, Austrija, Belgija i Holandija. Da li je možda neko od vas bio u ovim zemljama ranije ili vam je ovo prvi put? Da, ja sam bila u Nemačkoj. U Berlinu prošle godine u oktobru i stvarno bilo je mnogo lepo. Ja nisam, ja sam išla, to je dole južni deo Italije, Španije i to, tako da baš mi je onako drago što ću sad imati priliku da obiđem taj severni deo Evrope. Kako se vama recimo čini ova akcija opštine da svaki student koji pokaže neko znanje u kontinuitetu i generalno se pokaže u dobrom svetlu dobije priliku da eto besplatno putuje na ovako jedno putovanje? Pa odlična je akcija, mislim vi prvo što motivišete dobre studente i pokazujete primer da se studiranje isplati u suštini, što je ne vidi se toliko često ovoj zemlji i opština generalno sama pokazuje da brine o svojim građanima. Je li ovo prvi put idete u te zemlje ili ste možda bili ranije? Pa već sam bio ranije, ali nisam bio na primjer u Berlinu i Beču, tako da ovo je super prilika da tamo odem. Samo nisam u Belgiji i u Austriji nisam bio, sve ostalo, Nemačka jesam, Holandija jesam, tako da. Mislim da je super prilika što opština u stvari organizuje ovako neku akciju, s obzirom da studentima obično se pruža kao tipa neko volontiranje kroz nepojma različite sad kao događaje, manifestacije, ovo je mislim stvarno jedna super organizacija gde svi možemo da se družimo i se upoznajemo i da putujemo. Kako se tebi čini ovo samo putovanje i akcija opštine da najbolji studenti budu nagrađeni? Mnogo dobra akcija i sve druge opštine, bukvalno svi drugari, svi su onako, jo, kako je to dobro, nema kod nas, baš ono, svi mi zavide što živimo u Paliluli. Dobar dan. Kako kažu ovi političari, hvala što ste se okupili u ovoliko broju. Hoću vam kažem, a sad izistinski, bez svake šale, ako vam se nekad i učini da je uzaludno da učite i da znanje nije važno. Iz ličnog iskustva vam pričam, verovatno postoji neko drugo, ali važno je, na kraju je samo važno znanje i zato smo i ponosni na vas koji ste dobri studenti i ovakvim i sličnim stvarima, kao što su i besplatne predstavice i još neke stvari koje radi naša opština, hoćemo da kažemo da znamo to, da cenimo i da niste sami. Pošto se u Srbiji često čovjek oseti jako usamljeno. Želim vam da se lepo provedete, nemoj napravite tamo neku baš veliku glupost. Želim vam da se lepo provedete, ovo je neka simbolika i svedeno je, skromno je, vidjet ćete, lepo je, ali skromno da što više vas ode, ali se zapravo radi o tome iskustvo iz nekog mog prethodnog života, a i mogu da vam potvrde ljudi koji su već išli, da se naprave jako lepe uspomene, jako lepe veze među ljudima koje čini nam se da traju. Želim da se lepo provedete i da kad se vratite da se ispričam malo i kažete kako je bilo. Hvala!